Gospodine Ivanović, moje ime je Kristijan Kaš i mi smo prošli put sreli u april ili maj 2000 godine, kad sam bio oficir u KFOR-u. I jutro sam bio na RTS, kratko emisije ovako, ali ja sam hteo da izvinjam što nismo branili manjine na Kosovu. I naravno, mislim da vi ste pričali dosta za politiku i tako, ali verujem da znam ovaj bijela knjiga za organizovanu kriminalu i terorizmu na Kosovo i Metohiju od septembra 2003. Tamo imamo jako veze između UČK i KZK i Kosovsku policiju i kosovska politiku, ovako. Kako je situacija danas za veze između politiku, vojska Kosova ili kako se zove, KZK, kako se zove sad? Sad je drugačije zove. Da, Kosovo i Kosovska policija, da. KSF. Da. Kako je situacija između organizovanog kriminala i mafija na Kosovu sad? Odgovaram pitanje. Pa, ja nisam mogao 45 minuta sve da dotaknem, ali Kosovski zaštitni korpus je formiran kao prelazna faza, kao metod, jednostavno smatralo se da to rešenje da pacifikuje militantne krugove OVK koji nisu znali šta će raditi posle 99. godine. I bila je ideja, ja govorim samo o ideji koju su stranci iznosili, da se kroz to prvo izvrši jedna selekcija, a da se onda smanji broj i da se to stavi pod kontrolu. Nisu u tome uspeli, jer KZK je formiran na tradicionalan balkanski način, sve preko veze. Znači, sve su to bili rođaci, prijatelji, uglavnom je taj nepotizam bio jako izražen u KZK-u i zapravo su mnogi kriminalci našli utočište, sakrili su se tu. To znači da su nastavili iste aktivnosti kao pre, samo su sad nastavili te aktivnosti u uniformi i u izvesnoj meri zaštićeni od nekakvih najbanalnijih istraga koje bi im se mogle dogoditi da su bili potpuno u civilu. U KPS-u ništa ne štima. To ja sam bio par puta u prilici da razgovaram sa ljudima iz KPS-a i ljudima koji su vodili tadašnju policijsku akademiju, objašnjujući da im ne valja ništa od selekcije, od početka, jer selekcija koju oni vrše po standardima za Švedsku. Tamo je, čini se, ja govorim sad već o fizičkoj pojavi policajca koji kod nas mora da bude robustan. Policajac koji ne uliva poverenje i strahopoštovanje kod nas apsolutno ne može da zasluži poštovanje, što znači da će biti prinuđen svako malo da vadi pištolj ili palicu. To nije način. I ja sad ću samo jedan primjer da vam ispričam zašto to nije valjalo. Taj primjer sam ispričao tom Ben Lars, čini mi se zove, neki Kanađan je bio u toj policijskoj akademiji. U Leposaviću se dogodilo ubistvo. Danski vojnik je pucao i ubio je jednog Srbina u masi i jednog je teško ranio. Nije bila namera da puca, on se uplašio, jer 19 godina momak se uplašio jer su oni drmali kapiju, policijsku kapiju, hteli da provale unutra zato što je uhapšen jedan mladić takođe od 19 godina. Poenta, zašto je uhapšen? Mrtav pijan je vozio negde oko 11 sati. U 11 sati su ga zaustavili, 2 KPS policajca, ovog tipa o kome sam govorio, bez integriteta, bez ličnosti, ljudi koji su iz porodica, koje su poznate kao kriminalne. I ovo je normalno, nije to da im da ključeve. Zaustavili su ga, zatvorili su prolaz. Tražili su ključeve, nije to da ključeve. Zvali su pojačanje. Došlo je još jedno auto, 4 policajca, to momku od 19 godina nisu značili ništa. I onda je tražili su ključeve da pođe s njim. On je izvadio ključeve i bacio prijatelju. Znači isto vršnjaku. Kad je prijatelj dobio ključeve i hteo da pobegne, ovi su izvadili pištolj. I onda je on vratio ključeve. Pod pretnjom pištolja vratio ključeve. Ja tu vidim ključni moment. Ja objašnjavam da tog trenutka kad je izvadio pištolj je pokazao toliku manjkavost autoriteta. Za takvu banalnu stvar nije bilo dovoljno da on strogo kaže vrati to, stani, lezi, raširi ruke, noge, ono, znači nego je morao da digne pištolj da bi uzeo ključeve od pijanog momka od 19 godina. Vozač koji mene vozio u tom trenutku je stajao tu pred vratima i ja mu kažem kroz prozor ovako, šta misliš, da li bi ovaj čovek tražio ključeve 2 puta? Zato što je sav nabijen ovakav, onakav i tako dalje. On je gledao i shvatio je šta je poenta. Ne može
s takvom selekcijom, jednostavno pred selekcijom ovde ne može da ostvari uz ne znam kakvu obuku. A obuka traje 12 nedelja. To je drugi element zbog čega mislim da tu ne može da proizvede. U jednom tradicionalno anarhičnom, a na svoj način uređenom društvu je teško proizvesti policajca koji će imati autoritet. Poenta je u tome da su oni sa platama koje su u tom trenutku bile negdje oko 165 evra podložni korupciji. I treći element, znači slaba selekcija, loša obuka, nepotizam je uticao na to da su uvek organizacije, znači organizovani kriminal i bande su bile mnogo bolje organizovane, mnogo bolje opremljene, jače motivisane i spremne na lične žrtve. U takvoj konstelaciji imali smo situaciju da mala maca treba da ulovi velikog pacova. To nije bilo moguće. Sugestija je bila da se raščisti to tržište, da se to raščisti time što će međunarodne policijske snage jednostavno eliminisati velike i krupne, a ostaviti da se mala maca bavi malim miševima, pa bi to možda i naučila jednog trenutka. To nije postojala dobra volja, ja moram da vam kažem otvoreno, jer su se i međunarodni policajci umešali i vrlo dobro utopili u tu atmosferu, tako da ne otvaraju se afere predstavnika međunarodne zajednice i njihove veze sa lokalnim policajcima, ali da vam kažem samo, zar vam nije čudo da vam je jedan zamenik šefa misije bio savjetnik Ramoša Haradinaja po završetku misije, američki general. Drugi koji je bio direktor odelenja za pravosuđe i policiju, postao je savjetnik u jednoj drugoj partiji. Znači, po završetku svoga mandata, to je isplativa stvar, znači nije on to zbog ljubavi ili nekakvih ideoloških razloga, nego je to objektivno rečeno isplativa stvar. I na kraju, Jeffrey Nice vam je bivši tužilac Haškog tribunala i je branitelj ovoga Admira Nimaja u slučaju za korupciju. Ja verujem da će ga braniti i u ovom drugom slučaju. Ali evo o tome vam govorim. Kako je zapravo i na početku i na kraju je međunarodna zajednica. Njihov stav nije bio principijalan, nije bio čvrst, imali su stalan strah za sebe, za svoju bezbednost i onda se to odrazilo normalno, kažu kad već moramo da popustimo, onda da to bar bude i korisno, pa je to dodatno urušilo, tako da kažem, veoma urušeni kredibilitet međunarodne zajednice.